otvorite Job, druga glava. Aj se molim ponovo. Dobar zove, imate govorina, hvati na ovoj knjizi, hvati što promrda svaku teologiju, Bože promrda sve, bukvalno. Bože, i hvati na tome. Bože, ja te molim kako čitamo ti nam, govori ti nam, daj odgovore. Bože, hvati sa ono što svaka knjiga, sve što je napisano je tebe dano, Bože, ima svrhu, Bože, i ti šalješ tvoju reč koja radi nama, Bože, pošalja ove veče i oblikuj nas, molimo te, tvoje ime, amen. Znači, jo, super knjiga, ja se nadam da razumeš da je super knjiga, da je Bog dao sa razlogom ovu knjigu. Razlog ove knjige je neki način da nam da odgovor zbog čega pravedni ljudi pate. Ako Bog postoji, zašto pravedni ljudi pate? Ja volim ovu knjigu. Ovo se razmišlja kao, danas postoje pokreti koji nazivaju sebe hrišćanskim pokretima, ali apsolutno, znači, ja ne znam kako tumače ovu knjigu. Znači, po njima, ako si hrišćanin, ne možeš da budeš bolestan. Znači, ako imaš veru, ono pozitivno razmišljanje, razumeš, ne možeš da budeš bolestan. I razmišljam, ok, čitali ste Joba, kao u Bibliji, je, znači nije ono kao, a to je stari zad, nema veze. Znači tu je čovek koga Bog naziva pravedni. Vidjeli smo prošle nedelje, pravedan je u Božjim očima. Znači ne ono u očima sveta, nego Bog kaže, ovaj čovek je super. I ne samo, znači ono, ajde možda je kao bolje od nekoga, Bog kaže da na zemlji nema takvog pravednog kao Job. Znači, u tom trenutku, u tom vremenu gde je Job živeo, Job je bio vrhunac, ono čovjek koji je bio iznad svakog drugog, u Božjim očima, nevjerovatno. I opet što se desilo, vidimo da, znači, spolja posmatrajući, vidimo da mu se raspao život, bukvalno, da. Bio je popularan čovjek, imao je sve, što možda zamisliš, bio je bogat, ne bogat, u smislu kao iznad klasa, ne. Bio je iznad svake klase na istoku. Kaže, bio je najbogatiji, najmoćniji čovjek na istoku. Sad ti uzmi malo pogleda istok, znači pogledaj koliko je to velika teritorija, i mi govorimo, znači, osobi koja je danas, znači, posmatraš ljude koji su najbogatiji na ovom svetu. To je bio Job u njegovom vremenu. Znači, čovjek koji imao sve, i šta? Jedan dan je došao i raspalo mu se sve. Znači, izgubio je sve što ima, njegove deca su pomrla, znači, ono, par sluga su ostali živi, izgubio je sve što imao, znači, tu stoku, razumiješ, taj biznis koji mi je hranio porodicu, sve je propala u roku od jednog dana. Neverovatno, jel da? I to vidimo fizički. I sad ti shvati ovo, šta se dešava? Hvala Bogu, Biblija nam daje objašnjenje šta se dešava iza kulisa. Ne bi mogao da razumeš šta se dešava, ti Biblija ne daje objašnjenje. Ono što vidiš kao objašnjenje je šta? Čovjek je zezno, nešto je muvao, to mu se vrao. Ono što je sejao, to je žnjao, ima neki skriveni greh. Ovo su teorije koje će njegove prijatelje dođu kasnije da mu sole pamet, a realno ne. Čovjek je bio pravedan. I ovo što mu se desilo, jeste na neki način test Joba. Ovo je iskušenje. Ovo je ono što bi da kaže, dan, došao je zao dan, razumeš, i promrdalo mu se sve. Da vidimo da će da stoji. Sa strane vidimo, znači sa duhovne strane, došao je Sotona do Boga i, znaš, gde si bio Sotona? Bio po zemlji, hodao. Vidio si mog slugu Joba. Nema takvog čovjeka na celoj zemlji. Pravedno, boji se Boga, uklanja se od zla. Da, da, Bože, tako je, ali to je zbog toga što ga ti čuvaš. Da ga ne čuvaš, proklobite u oči, psovite u oči. Znaš, uzmite tvoje ruke sa njega i da ga meni. I vidjet ćemo posle toga što ga ja obradim, šta će da kaže. Ok, evo ti, sve ono što je njegove tvoje, idi radi šta hoćeš. I izgubio je sve čovjek u roku jednog dana i šta? I blagoslovio je Boga. I Bog je dao, Bog je uzeo, go sam došao na zemlju, go ću ići odavde,
znaš, da mi bude blagoslovljeno Božje ime. Job je stojao. Znači, došao je dan, Job nije pao. Neverovatna osoba, jel'a? Neverovatna osoba. Uglavnom, kaže, uza sve to ne sagreši Job, niti reče bezumlja za Boga. Znači, pored svega što mu se desilo, ja mislim da tebi i mene bi manje trebalo. Jel'a? Koliko malo meni treba, tada počneš, da li me Bog voli, da li je Bog sa mnom, da li, razumeš, sumnje. Koliko treba da ti se ovo desi, šta bi rekao na Boga? Da bi ga ostavio ili bi ga služio dalje? Razumeš? Mislim, teške lekcije, teška knjiga, ali jako važna knjiga u životu hrišćanina danas, 2012. godine. U životu vernika, jel'a? Tako da, uglavnom, čitamo dalje, druga glava, misliš da je kraj, jel'a? Bar da je kraj. S jedne strane, u stvari nije kraj, znamo da nije kraj, čitamo drugu glavu, prvi stih, kaže ovako, opet jedan dan, znači prošlo je dosta dana od onda, nažalost, znaš, bar da ovo traje jedan dan, razumeš, dođeš, sve se raspadne, i sutra dan, šta? Iz onoga što se raspalo, sve procveta i, znaš, kao što se vidimo na kraju, Job će biti blagoslovljen još više. Znači, bit će još bogatiji, imaće još veći porodicu i, znaš, bar da se to desi u roku 24 sata. Izdržali bi, jel'a? Odjednom, sutra, novi dan, evo, sve je lepše. Ne znamo koliko dugo je trajalo. 7 dana minimalno, znaš, ali više od toga. Ne znamo koliko vremena je Job proveo u stanju, razumiješ, u slomljenom životu. I sada kaže, jedan dan je došao ponovo i kaže, dođuše sinovi Božji da stanu pred Gospodinom, a dođi Soton među njih da stane pred Gospodinom. Znači, ponovno vidimo jednu duhovnu scenu, šta se dešava na nebu, na zemlji vidimo Joba i mislimo da je uništen, ali nije uništen, izgubio je sve materijalno, jel'a, sve što ima izgubio, bukvalno, ali on je dalje najbogatija osoba na zemlji. Razumiješ šta ću ti kažem? Možda je izgubio sve što ima fizički, ali on je dalje, njegovo zajedništvo sa Bogom je ostalo. Tako da je najbogatija zemlja, najbogatija osoba na zemlji dalje. Razumiješ? Sad dolazi drugi dan i ponovo slični scenario, znaš, dolazi Sotona pred Boga, ubaci se među sinove Božije, kao što smo vidjeli je bilo i pre. Znači, Sotona je pao Božiji sin, ako možda kažemo. Palo Božije stvorenje, anđeo. Jel'a? Bio je tamo, vjerojatno, je pre dolazio na ove skupove legalno. Sada se negdje tamo uvlači, razumeš, između i nešto kao, nije deo tima, ali tamo je. Znači, dolazi, ima pristup Božijem prestolu. I onako razmišljam, kako sam čitao ovo, nije čudno. Čudno je da Soton ima dostup Božijem pre. I dan danas je to isto. Ništa po Bibliji, kako vidim, nije se promenilo. Vidjet ćemo u budućnosti, to sam rekao prošli put, promenit će Sotona da bude bačen na zemlju, to vidimo u Otkrivenju. Njegovo delovanje će biti, znači, fizički na zemlji. Više neće moći duhovno, nego tu je na zemlji i, znaš, razbesneo se. Pazite da se zna da malo ima vremena. To je druga priča. Sad, danas, još i isto kao ovde, ima dostupa Božijem prestolu. Jako čudno, jel'a? Jako se razmišlja, Sotona znači neprijatelj. On je Božiji neprijatelj. Bog mu dopušta da dođe do njegovog prestola. Znači, dopuštamo da se uvuče tamo između Božije sinove, iako je otpali Božiji sin. Sigurno se osjeća njegov smrad kad se pojavi tamo, razumiješ? Kako drugi anđeli posmatraju njega? Znamo ovako čudno razmišljenje, ne? Ali znamo još kako Bog posmatra. Ono što je meni jako, znaš, nekako važno da vidiš. Ako Bog dopušta njemu da dođe do prestola, to znači da Bog uopšte ne osjeća ni malo pretnje ispred lica svog neprijatelja. Razumiješ? Ako govorimo o svetskim ratovima, znaš, uvek je bilo ono kao, znaš, jedna strana pred druge strane, ko je s njima, ko nije s njima, razumiješ, svetski ratovi. Dva svetska rata, jel'a? I uglavnom,
uvijek imao prednost onaj koji ima špijune, ne? Špijuni dođu, obuku se, razumeš, kao da su engleski vojnici, razumeš, i čuju iz Londona šta je plan. A u stvari su nemački špijuni, razumeš, i onda imaju šifre, i tu imaš priču, razumeš, beskonačno. Ljudi koji su napisali knjige o tome, razumeš, i stari ljudi, i te njihove načine, kako su dešifrirali te šifre, i ljudi koji su ušli tamo među Nemce, razumeš, isto se obili kao Nemci, uglavnom, pazi, to nije onako nevino, to je ozbiljno, znaš, to je ono, nije odjednom, pa ne znam, nemački, nego je profesionalni špijuni. I dan danas imaš, razumeš, špijuniraju se. Zašto? Zašto čuvaju sebe, ne da puštaju neprijatelje da uđe među njih, da ne bi saznali informacije šta oni planiraju. I radim još ono, Sotvan je Boži neprijatelj, ne? I šta? Dolazi ladno pred Boži prestol. Bog se ne boji Sotvana. Razumeš? Ne osjeća ni jednu pretnju pored ovog neprijatelja. Znaš, mi često jako slavimo Sotvanu, ne mislim u smislu da mu se klanjaš, ali ga proslavljamo s time što mu dajemo neke epitete da je velika osoba, znaš, da je, ne znam, znaš, Sotvana i Bog nisu iste sile. Znaš, Sotvana i Bog, razumeš? Sotvana je stvoreno biće. Evo, dolazi pred Božem, Bog ni ne krije, razumeš, onako kao, tu je Sotvana, došao je i to znači da ne ostaje ni prednju. Da je rat, da dođe neprijatelj kod tebe, da sluša tvoje planove, da razgovara s tom, kako bi se ti osjećao? U našem društvu, razumeš, kad imaš neprijatelje kao, neće da znaš šta ja planiram, razumeš, što se osjećaš neku prednju. Razumeš Božju veličinu, Bog je toliko iznad svega što možeš da zamisliš da, evo, tu je Sotvana negde kao, znaš, kao nešto on planira i, znako, Bog ni ne krije, razumeš, okej, okay, dođi, razumeš, evo, otpao anđeo, Sotvana, neprijatelj, Boži neprijatelj. Ono što govori protiv Boga, to je prefrigano. Pa da, taj Job, da, on te voli, zašto ga čuvaš? Šta to znači? Mislim, kako može jedna osoba koja je pre bila anđeo, koja je pao, kako može da kaže Bogu, razumeš, ovo je zapakovano. Aha, kako je to ljubav? Ovo ljudi tebe vole. Ne vole, kako je to ljubav? Ti ga čuvaš zbog toga, te vole. Razumeš prefriganost? Razumeš samo taj demonski duh, kako mogu kažem, u Sotoni? Sotonski duh u Sotoni. Ono što govori nije nevino, znači nije nešto nežno, nego je iz najveće dubine patla. Ali Bog ne osjeća prednju. Okej, okay, tu je, znaš, došao je, razumeš, okej. Okay. I šta? Gospodin reče Sotone, kuda ideš? Ko je? Znači, kako sam čudan ovi razgovori. Kuda ideš? Sotone odgovori gospodinu i reče, prohodi zemlju i obilazi ih. Znači, išao sam na zemlji, obilazio sam zemlju. Strašno zvuči, jel? Možda danas prošao kroz Suboticu. Meni nekad čini mi se da spava tu, ali vratno ne, vratno spava na nekim drugim mjestima, ne znam. Strašno zvuči da je obilazio zemlju, znači ima dostup zemlji, znači gledaš što se dešava i ne znam. Znači, neću da produhovljujem ovo, ali još strašnije zvuči to što je Isus rekao, da je on princ ovoga sveta. Znači, on je neki vladar koji vlada u vetru, razumeš? Neka osoba koja ima vlast ovdje na ovoj zemlji. Koliku vlast? Koliko ljudi njemu daju, jel'a? Ljudi koji veruju njemu, pripadaju njemu. Mislim, jako zeznuto, ovaj svet je jako zeznuto mesto. I sada, okej, okay, super, čudno, razumemo, ne razumemo. Ja ono što hoću da razumem, i ono što ovdje ti razumeš, jeste, on ide oko zemlje, ali druga dnevnika 16.9, kako gledam taj stih? Često spominjem taj stih, jel'a? Bog govori Azi, jednom kralju. To sam proučavali kada sam proučavali kralje, jel'a? Kaže, naš Azi se pouzda u nije bitno, uglavnom, taj stih da citiram, koji ćeš kući pogled, znači druga dnevnika 16.9, kaže ovako, kaže, Božje oči idu po svojoj zemlji, jel'a? I gledaju čije srce je ispravno pred njim, da pokaže svoju silu kroz takvo srce, kroz taj život. E, to je meni bitno.
neko se previše, znaš, fokusira na Sotonu, šta može, šta ne može, pa isterivanje Sotone, pa se deru na njega, znaš, to nije moje. Znaš, ja hoću, ide oko zemlje, o, znaš, obilazi zemlje, princ ovoga sveta, jel'a, okej, okay. Ne zanima me. Mene zanima to da Božje oči idu po zemlji, razumeš, gledaju srce koje je ispravno i hoće da se proslavi kroz srce koje je ispravno. I to je meni bitno. Sotona, neću da se, znaš, ne želim da ovo malo memorije što imam u glavi zapušim sa time, sa Sotonom. Znaš, sotonizam, razumeš, i ne znam šta. E, u vrnuti svet, tu sam se rodio, jasno mi je, ali hoću Boga. Hoću, Božje oči pogledaju na mene, da pogledaju na tebe, razumeš, koji ide oko zemlje, i da kaže, ovo srce je predamnom ispravnom. Tako da ja ću da ispunim ovaj život, ja ću da pokažem da postojim kroz ovaj život, kroz tebe. I onda ideš, živiš tvoj život tu na zemlji gde je princ, znaš, ovoga je sveta Sotona, i svetliš, i Bog pokazuje svoju silu, i Sotona ludi. Ali ne zanima me. A zanima me, Božji oči ide oko zemlje, razumiješ? Jako zemljivo. Ali evo, kao gledao sam bio na zemlji, treći stih, i reče gospodin Sotoni, jesi li video slugu mojega Joba? Nema onakvog čovjeka na zemlji, dobra i pravedna, koji se boje gospodina, uklanja se od zla, još se drži dobrote svoje, premda si me ne govorio, te ga upropastih ni za što. Bog kaže Sotoni, vidio si Joba. Ne kaže Sotona Bogu, e Bože, Job me nervira. Bog ponovo proziva Jobovo ime. Ti bi volao ponovo, isto što neka prošla, volao bi da tvoje ime bude prozvano pred Sotonom. Ko bi volao, razumiješ? Ali moraš da razumeš nešto. Jobov život je uništen. Jel'a? Skoro ceo život mu je uništen. Znači ima još stvari što mu nisu, ali skoro ceo život mu je, znači sve ono što je gradio mu se srušilo. Jel'a? Sotona bi verovatno hteo da to tako ostane. Sotona je zadovoljan. Bog je dopustio, kao, ok, Job je iskušan, dalje Job pao. Sotona, ti si princ ove zemlje. Na toj zemlji ima jedan Job koji je pravedan. Kaže, jel'a, od svih ljudi na zemlji, boji se mene. Tamo u tvom, tamo da ti vladaš. Ovaj čovjek nije deo tvog. Ne govorio si me, dopustio sam, čovjek je uništen i šta? I nije pokleknuo. Zašto je moj čovjek? Kao da Bog onako, vidio si Joba, vidio si ovo srce. No, evo, šta si uradio i šta mu se desilo? Čovjek stoji. Rekao je, Bog je dao, Bog je uzeo. I slavio me kroz bol, kroz to što sam uzeo sve. Kao da je Bog ponosan. Gleda, ne ponosan u lošem smislu, nego ponosan na osobu koja slavi, slavi Boga kroz najgore okolnosti moguće skoro. Biće još gore, jel'a? Ali ponovo, zašto Sotona nije pokrenuo ovu priču? Bog je pokrenuo priču. Vidio si Joba. Znaš zašto? Sotona je zadovoljan. Ok, Job nije pokleknuo. Možda je znao da neće, ne znam, znaš, otko znam, ali Job nije pokleknuo, ali je Job uništen. I Sotona je radostan, jel'a? Isus je rekao da je neprijatelj došao da uništi, da pokrade i da ubije. Zato je došao neprijatelj. I to je njegov plan. Ako uništio Joba, ok, super, radostan sam. Idem dalje, gledam na zemlji. Zašto Sotona ne proziva Joba, nego Bog? Nadam čega? Zato što moraš da razumeš, ovo nije Sotonino delo u životu Joba, nego je Božje delo. Bog je u početku bio inicijator i prozvao Joba, jel'a? Nije ga Sotona prozvao. Bog nije završio svoje delo u životu ovog čovjeka. E sada, možda misliš da je to strašno zbog toga što vidjet ćemo biti još gore Jobu, ali ne, Bog nije dovršio delo. Na kraju, kad se završi knjiga, delo će biti dovršeno. Job će biti osoba kao nikada do sada,
Znači, poznaci Boga kao nikada do sada, upoznaci njegovo srce kao nikada do sada, bit će blagosloven više nego ikada do sada, tada će biti deo završeno. I do toga Bog ne pušta. Tako da, malo je nezahvalno, pošto je dugača knjiga, pa ne možemo reći celu sliku našu, nego vidimo dve glave, pa ćemo, ne znam, ja ću proći možda za jedan čas da prođemo kroz većinu knjige, pa da vam odelati gde Bog govori Jobu, zašto, znači, da razumemo, da se ne izgubimo u priča o njegovih prijatelja. Uglavnom, Bog nije dovršio delo. Znaš, Božje je delo. Bog je suveren, On je iznad svega, iznad svakog bola, iznad svega. I koji blagoslov da znam da On vlada u mom životu i On vlada nad situacijama kad misliš da je sve van kontrole. Nikad nije van kontrole. Vidimo ovde, ne? Job sigurno misli da ovo je gotovo. Biće još gore, a biće još gore, ali koji blagoslovi dolaze. Ne možeš da uporediš blagoslove koji dolaze pored ovog bola kroz koje prolaze ovaj čovjek. Uglavnom, znači vidio si ga, nema takvoga na zemlji. Pravedan, boji se, uklanja se zla. Nema ga. Kako Bog voli osobu koja stoji, koja voli Boga. Koja je obi nevjerojatna osoba. Četiri stih, Sotona odgovori gospodinu i reče, kožu za kožu i sve što čovjek ima daće za dušu svoju. On, znači, mi zvuči, trebalo bi da bude parola medicine danas, bukvalno. Znači, kožu za kožu, jel la? Zdravlje, sve će dati čovjek za dušu svoju. To je parola medicine, ne? I ja možda nisam, mislim, pazi, ne govorim negativno, ali mi, znači, stvarno, kad gledaš ljudski, ovo što Sotona govori, to je to. Znači, on zna filozofiju života. Čovjek koji je bolestan, će uradi sve, samo da bi dobio svoje zdravlje. Baš nedavno sam čuo onu izjavu koju svi jela čujemo često. Jedna osoba mi rekla kao, čuvaj svoje zdravlje, ako izgubiš zdravlje, izgubio si sve. Da, da, jeste. Jeste, pravo je. Znaš, zdravlje, tako komuniciraš, ali nije upravo. Ako sam izgubio zdravlje, nisam izgubio sve. Ako sam izgubio Boga u životu, onda sam izgubio bukvalno sve. Naš zdravlje će doći, neće doći, proći će, materijalne stvari doći će, proći će, ali ako izgubim Boga u životu, izgubio sam sve. E sad, Job još ima zdravlje, ima život. Mislim, kao, Sotona kaže, e, koža za kožu, sve što čovjek ima daće za dušu svoju. Znači, Bože, zdravlje, duša njegova, šta je s time? Nego pruži ruku svoju i dotakni se kostiju njegovih i mesa njegova i psovat će te u oči. Gospodin reče Sotoni, evo ti ga u ruke, ali mu dušu čuje. Ponovo, znači, vatra se pojača u životu Joba. Izgubio sve, sada Sotona ima odrešene ruke. Do sad nije mogla, zato što Bog vlada, ne vlada Sotona, Bog vlada nad životima. Bog vlada nad životima koji su njegovi, koji su hrišćani, ako tako mogu kažem danas, jel'a? Okej, okay, evo ti on, ali njegov život ne dam ti. Znači, to je granica. I šta? Sotona ne može dalje. Bog daje granice. Bog je skinuo ruku, jel'a, sa Jobovog dobra, s njegovih materijalnih stvari, izgubio ih je. Sad skida zaštitničku ruku s njegovog zdravlja, evo ti, ali dušu mu ne dire. Znači, život ne možeš. To je granica. Šta je Sotona? Okej, okay, razumeš? On je podređen. Znači, nije podjednaka snaga da se ne zbuniš. Neverovatno. Tako da, evo ti, ali dušu njegovu čuje. Sedmi stih. I Sotona otide od gospodina i udari Joba zlim prištem od pete do temena, te on uze crep, pa se strugaše i seđaše u pepela. Znači, evo, izgubio zdravlje. Jedne sekunde, ne znamo šta, kako, znaš, teolozi znaju šta je ovo, koja je bolest. Ne znam, odakle razumeš, ono što vidimo, govori se o nekim plikovima na telu.
nekim ranama na telu, razumeš, koje su ne ljute, nego koje ga bole, razumeš, koje peku, koje vidimo da uzeo je neku slomljenu posudu, da li je to od ulje, da li je to od ne znam, znači slomljena posuda grnčarija, koji je to materijal, to je glina, razumeš, ono, i onako kako je oštro, razumeš, i uzima i s time se leče, s time čisti svoje telo, razumeš, uzima i ono, crepom svojim strugaše svoje rane i sedeše u pepelu, u zemlji, na zemlji i ono, to je Job. Najveća osoba je za jako kratko vrijeme postala osoba koja nema ništa. Nema više finansijski ništa, nema ni zdravlje. Misliš da je izgubila sve, la? Koliko nisko. Zašto radi ovo sa crepom? Zašto mu je to lek? Zašto nema leka? Razumeš? Da je otišao kod doktora, specijalista mu rekao, znači, posle toga što bi izmuzio njega pare, rekao bi, idite kod drugog specijaliste. Onda bi onaj tamo i posle išao bi i rekli bi, došao bi jednog dana do iskrenog doktora i rekao bi, znate šta, dođite, vi ja, sednemo da pričamo. Ne znamo šta vam je. Znači, nema leka, ne znamo šta vam je. Evo, krvna slika kaže da je sve u redu, ono, ja sam isprošao tako. I onda šta, kad ne znaš, kad doktor ne zna, onda ti izmišljaš nešto, razumeš. Nema leka za Joba. Znači, najiskrenije je bilo ovo, da je neki doktor bio hrišćanin, ako mogu da kažem, da mu kaže, znate šta, Job, vaša situacija je duhovna. Ovo nije fizička stvar, duhovna je priroda, ajde se molim za vas, važe. I pomoli se za njega i molit ću se za vas. To je jedino, razumeš? Tu nema leka. Uzmi greber, razumeš, sebe sa crepom. Užasno. Koje rešenje? Rešenja nema. Koja je perspektiva? Perspektiva je nula. Znači, izgubio je sve, izgubio je zdravlje, šta sada? Evo, to je Job. Ovo je njegovo stanje, sedi u pepelu, često, i dan danas, u nekim primitivnim kulturama, ono što rade ako imaju kožne bolesti, jeste da uzimaju stvarno, bukvalno se mažu sa zemljom, znači sa prahom od zemlje, znači, ne znam zašto, mislim, ono, možda je on to radio, nemam pojma, ali mislim da jako grafički vidimo njegovo stanje. Kad vidiš njegovu bolest kroz ovo što on govori, vidiš da mu se promenila boja kože, potamnela je, vidiš da ovaj plikovi to curi, smrdi mu iz usta, to govori da njegova žena mrzi njegov dah, znaš, vidimo da je smršao neverovatno, znaš, vidimo da ima noćne more, ne može spava, mislim, koje stanje? Znaš, ono, jako mizerno stanje. Evo, to je Job. Šta sada? Šta bi ti radi o ovoj situaciji? Nemoj da stavljaš sebe u ovoj situaciji. Ja ne znam. Kao, ne idu stavim sebe u ovoj situaciji. Ne znam šta bi radio. Mogu spravim pamet, no, ja bih, oh, ništa. Udarim, razumeš, prst o sto. Aaaa, razumeš, progonstvo, razumeš, zašto se to desilo od nas, teologija, počne da lupa nešto, razumeš, zašto, da je Bog znao, razumeš, zašto me doveo tu, zašto se, ko je stavio ovaj sto tu, razumeš, kao, uglavnom, gluposti, mislim, to nije realno. Znaš, šta, kad uzi komplikovane bolesti, razumeš, koje stvarno doktori, ne znam, znači, ovo su teške stvari. Ali evo, ovo je stanje Joba. Ovo je najpravedniji čovjek na zemlji u Božjim očima. Je u prahu. Znači, ono, crna osoba koja se raspada. I ne može se raspadne, što je još gore. Vidjet ćemo da Job traži smrt. Boje da umre, zašto sam se rodio, jel? Ono, lakše bi bilo da umre. Ali ne, znači, u životu je. Mislim, koje stanje čoveka? I kaže, da vidimo, znači, šta je njegova reakcija. U stvari, još nije kraj. 9. stih je još plus svega toga. Reče mu žena, hoćeš li se još držati dobrote svoje? Blagoslovi Boga, pa umri. Ovo je, znači, žena mu kaže, blagoslovi Boga, pa umri.
hoćeš još da se držiš tvoje dobrote? Zašto ženi smeta njegova dobrota? Mislim, ne, to nije realno. Zbog čega njegova žena smeta da je jo pravedan, da je dobar? Da se drži svoje dobrote i sada, da ne psuje Boga. Kaže, blagoslovi Boga, znači stvarno ova reč je dobro prevedena, blagoslovi ga zbog toga što je neutralna reč. Ali isto ovo koristi Sotona kada dolazi kod Boga i kaže, e Bože, uzmi mu zdravlje, uzmi mu stvari i psovat će ti u oči. Znači, to znači. Možda bi bilo pravilnije da je prevedeno prozvat će te. On će te prozvati. Tako da je neutralna reč. Ovde kaže da mu žena kaže blagoslovi ga, ali ako kontekst gledaš, Sotona sigurno nije rekao Bogu, e Bože, uzmemo to i onda će onda te blagoslovi, ne? Psovat će te. Žena kaže blagoslovi, mislim da je pogrešan prevod. U kontekstu, žena kaže da držiš tvoje pravednosti. Jel'a, psuj Boga. Znači, prokuni ga i umri. I znaš šta, ja mislim da ovo što žena govori, Jobu, Jobom telu, znaš, te reči sigurno prijaju. Razumeš? A ovo što njegova žena govori njemu, prokuni Boga, njegovo telo kaže, to uradi. Znači, psuj na Boga i umri. Ali ako to Job uradi, Job je izgubio sve. Razumeš? Sada, u ovoj situaciji, Job je i dalje najbogatija osoba na planeti Zemlje. Zašto ima Boga u životu. Zašto hoda sa Bogom. Jer je njegov blago unutra. I apsolutno nije spolja. I dolazi mu žena, i da se primetio, to sam rekao malo pre, žena govori isto što i Sotona govori Bogu. Žena je Sotona. Nije Sotona, ali to što govori je megafon Sotonin, bukvalno. Nije zanimljivo. Znači, sigurno ne može da podnese ovu situaciju finansijsku, propalo je sve, ne može da vidi muž u tom stanju, psuj Boga i umri, ne znam, šta se držiš tvoje pravednosti? Megafon, direktno ono što je Sotonino srce, naša žena, osoba koja treba da pomoć Jobu, mu govori ovakve stvari. Moja pitanje je, ili ne pitanje, nego onda mi je jasno zbog čega je ostalo u životu. Ako je Sotona mogao da ubije svu njegovu porodicu, sve što ima, zašto je Sotona ostavio njegovu ženu? Zašto može da je koristi da još zagorča život Jobu? Neverovatno, jel da? Neverovatno. Da, žene, sad si muškarce, žene, žene, jeste, imaš pravo, amen, tako jeste. Ovo nema veze sa polom, znaš, kroz svakog može Sotona da govori, nažalost. Ako sjetiš u Novom Zavetu, vidim jedan jako zanimljiv slučaj, duhovan Petar, jel'a? Isus govori o tome kako će biti predan neznaborcima, kako će ga razapeti, kako će trećeg dana da uskrsne, to možeš kući da vidiš u Mateju 16.23 i nadalje, jel'a? Uglavnom, dolazi Petar, Isu, dođi samo da ti kažem nešto. Ne do Boga tako bude. To se neće desiti s tobom. Šta mu kaže Isus? Kaže, idi od mene, Sotono, ti si mi na sablazan, jer ne govoriš ono što je Božje, nego ono što je ljudsko. Ja sam jednu raspravu teološki s jednim čovjekom, kome se to nije sviđalo, što mi kaže on, ne, nije Isus rekao Petru, nego se okrenuo i rekao je, Sotone, idi od mene. Ne. Isus je rekao, Petru, idi od mene, Sotona. Znači, ono što je Petar govorio, hrišćanin, slijedi Isusa, jel'a? Evo, već dosta vremena sa Isusom, uskoro Isus ide na krst, Petar, ali treba da je pametnije toga, ne? I govori demonske stvari. O, te žene, o, ti muškarci. Nema veze sa ženama, znaš, svako od nas ima ovo telo. Razumeš? I nažalost, svako od nas može biti megafon kroz koga neprijatelj govori. Kad si slomljen, kad si slab, izađe ono što je u tvom srcu. Ovo je ono što je u srcu ove žene. Znaš, Petru je bilo to, ljudsko. Znači, Petar ništa nije zlo hteo s time, jel'a, volio Isusa, normalno, Isus je Mesija, i veruje, pre toga rekao, ti si Mesija, jel'a. Ništa nije zlo hteo, ali ljudsko. Ljudsko je često demonsko. Razumiješ, ljudsko, humana, ono što treba da se uradi.
ti govoriš ono što je ljudsko, ne ono što je Božje. Neverovatno. Evo, žena govori ono što je ljudsko. I šta kaže Job njoj? On je reči 10. stih, govoriš kao luda žena. Dobro smo primili od Boga, a zla, zar nećemo primiti? Uza sve to ne sagreši Job usnama svojim. Ko je čovjek? Mislim da kroz ovo razumeš gde je on i gde smo mi. Zato sam rekao, nemoj da upoređuš sebe s njim, niti ja mogu s njim. Mislim, posebno neverovatna osoba. Neverovatna osoba. Pored svega ovoga, znači njegova žena mu kaže, umri čač, idi psuj Boga i šta luc ti. Znaš, kakvo hrišćanstvo? Propalo je. Koja je tvoja teologija? Koja je Biblija? Kakav Isus? Kakav Bog? Kakav krst, razumeš? O čemu ti pričaš? Pogledaj svoj život, čač, gde ti je život? Mani se svega toga. Šta? Govori ono što Sotona govori. Job? Žena, govoriš kuda si luda. Jeste, amen. Ova žena je luda. Nekad je muškarac lud. Znaš, svaka osoba koja govori ako je stvari... Luda osoba je osoba koja ne vidi trezveno stvari. Znaš, ne vidi normalno stvari koje su oko nje, oko te osobe. To je lud. Znaš, nešto nije normalno. Ne, percepcija u glavi, nešto fali. Klikeri fale. To je luda osoba. Ova žena ne vidi sve. A ne vidi ni Job sve. Znaš, Job nije znao. Evo, došlo Sotona, znaš, iskušenje, znaš, ne znam šta. A šta kaže? Kaže, dobili smo dobro od Boga. I šta? Sad dobijemo loše od Boga, kaže Job. Znači, jasno je Bog je da pusti ovo. I šta kaže Biblija? Uza sve to ne sagreši Job usnama svojim. O, da, ustima nije sagrešio, ali njegovo srce. Šta je rekao srcu? Ovo što znači da nije sagrešio ustima, to je ono što Job jeste. Isus je rekao nešto tako za Novom Zavetu, da ono što usta govore, govore ono što je u srcu. Već odavno, ono što je u Jobu, bi izašlo kroz usta, razumeš? Jer kroz ove, kroz iskušenje, kad smo iskušani, kad smo testirani, kad smo iskušani, poenta iskušenja je baš to, da se vidi ono što je unutra u nama. Kad god sam ja iskušan, posle jednog kratkog vremena, izađe svašta. Znači, izađe svašta. Zašto? Jer je to što je upakovanje. Kad je neko iskušan, onda si stisnut. Kada stisneš pastu za zube, šta izađe napolje? Puding od vanile. Ne, izađe ono što je upakovanje. Tako isto u našem životu. Izađe đubre. Iz mom života tako brzo izađe, razumeš? Job. Šta je preživio? I kaže, znači, nije pogrešio ustima svojim. Znači, ova osoba je pravedna. Ova osoba stoji. Neverovatna osoba. Isto kao kad izgubio sve, druga runda je došla, Job stoji i dalje. Njegova žena se odrekla njega, na šta god, čovjek stoji. Koji primjer, jel da? I ponovo se vraća na stihove iz Mateja, to sam i prošle nedelje govorio, Matej 7, 24, dalje. Naš, ono šta, s čim, pazi, ovaj dan će doći u svači život, jer je već došao manji, veći dan, dan iskušenja, jel da? Dan gde se sve protresi u tvojom životu. Doći će. Da li ću stojati? Znaš čega zavisi? Ne zavisi od tvojeg bogatstva. Ne zavisi od... Zavisi od jedne stvari. Od toga je da li hodam sa Isusom. Da li... Job je pravedan, znači hoda sa Bogom. Da li hodaš, živiš sa Isusom? Ako služiš njegove reči, kao što ti si rekao, i živiš ih, tvoj život će stojati. I ako se sve sruši, stojat ćeš. Zato što duhovno si potkovan već, razumeš? Hodaš sa njim, živiš sa njim. Bog je dopustio ovo u životu Joba. Ja sam ubeđen, Bog je znao unapred, Job će stojati. Kako mogu to da znam? Jednostavno, 1. Korinćanima, kući pogled, 10. glava, 13. stih. Tamo kaže nešto zanimljivo. Pavle kaže, znaš, nijedno iskušenje vam se nije desilo sem onoga što je ljudsko,
Znači, svaki čovjek prolazi kroz iskušenja, kroz ljudska iskušenja. Znači, nikom od nas ne dešava ništa. Znači, svi idemo kroz iskušenja. Pavle govori Korinćanima, da. Kaže, ali Bog zna koliko možete podnijeti, jel da? I na osnovu toga, ajde da ne parafraziram, pošto, ono, znači, Korinćanima, prva Korinćanima 10:13, da lepo pročitamo. Drugo iskušenje ne dođe na vas osim čovečega, ali veran Bog koji vas neće pustiti da se iskušate više nego što možete, nego će učiniti sa iskušanjem kraj da možete podnijeti. Ti veruješ ovo? O ne, kad se tebi dešava onda ne veruješ, evo. Kao Božević, o da mi se zakasnio. Već si prekriču, treba da prekrineš ovo, zato što ja ne mogu da podnesem. Biblija ne kaže da ti znaš tvoju granicu. Razumeš? Ja bih volao. Ja ne znam moju granicu, znam da nije ko Job. I znam da je traje dan jedan. Mali, ja sam mali čovjek, razumeš? Možda Bog vidi, možda misli kao, nije tako. Možda izdržiš više. Ne mogu, ne. Ali on zna. Ali pazi šta ovaj ti kaže. On zna koliko možda podnese, znači zna granicu tvog lomljenja i neće dopustiti da budeš iskušan više nego što možda podneseš. Job je podneo ovo. Koja osoba? Mi gledamo Job i radimo što ono, niko od nas nije kao Job, razumeš? Slomio bi se već odavno. Slomio bi se na manje stvari. Mislim, neverovatna osoba. Ali Bog zna tvoju granicu. Šiziš? Skičiš, žemeš, ono, vrištiš, misliš da nema, Bog zna tvoju granicu i neće dopustiti više nego što možeš da izdržiš. Bog je znao, Job neće puknuti, što Bog je dopustio ovo, ne? Sa Božim dopuštenjem se stvari u tvojom životu, kako je važno imati srce na pravom mjestu, jel da? A Bog. I onda si izgubio sve. Šta da je Job u ovoj situaciji prokla Boga, je izgubio sve, i zdravlje izgubio, i ženu, i sve, umro bi i izgubio bi sve. Bogata osoba, ima sve. Na zemlji, mi bi rekli, nema ništa. Ali zemlja je prolazila. Ovo prokleto što je oko nas, ovo pozorište u kući, prolazi. Razumeš, ko smo, šta smo, razumeš, ovo što nas gura, razumeš, da guramo druge, razumeš, da lažeš, da kradeš, da budeš kao ovaj svet, prolazi. Znaš, prolazi. Prolazi brzo. Evo čekam i prođe, razumeš. Što pre neka prođe. I onda dolazi ono što je stvarno, što stoji večno. Znaš, Jobovo srce je tamo. Njegov blago je tamo na nebu. Tako da, nepomerljiva osoba. Koji primjer, jel da? I onda posle toga, tri prijatelja Jobova čuše za sve zlo koje ga zadesi. I dođeše svaki svojega mesta, Elifas, Temanac, Baldad, Sušanin, Sofer, Namacanin, dogovoreše se da dođu da ga požele i potaše. Ima još jedan, na kraju se spominje, tu nije, on je najmlađa osoba, možda mi neki pomoći, ne znamo koja, ali mlada osoba, zove se Eliju. Vidjet ćemo i njega. Uglavnom su ljudi negde sa istoka, tamo gde je Edom i onda dalje kao Arabija. Znači, taj deo ova mesta prekrivaju. Uglavnom, njegovi prijatelji su čuli i dolaze da ga teše. Znaš, da mu pomognu. Mislim, šta ima da ih... Na kraju on treba da se moli za njih. Šta ima da ga tešite? Dobro je, ali kako mogu da ga teše kad njoj ne pomaže da dešava? Tako da zbog toga, zbog ljudstva nerazumevanja, možeš da čitaš gomilu stihova koja jeste poezija, neverovatna poezija, ali ide na živice. Ali to je tako, ne? I našem da dođe osoba i nema pojma. I onda počne da priča svašta. Vidjet ćemo da njegovi prijatelji će reći, jo, ti si grešan čovjek, zbog toga ti se dešava ovo. Ima neki skriveni greh, sada, eto, plaćaš to što si radio. Nemaju blage veze.
neki Bog čuo takve prijatelje. Ali znaš, evo, i kaže, podigavaš oči svoje iz daleka, ne prepoznaše ga. Tada podigoše glas svoj i stavaše plakati i pocepaše svoj plašt i posuše se prahom po glavi bacajući ga u nebo. I sedjehu kod njega na zemlji 7 dana i 7 noći i ni jedan mu ne progovori reči, jer vidjahu da je bol vrlo velik. Znači, prvi 7 dana, kako su prijatelji došli da ga teže ćutali, su videli, ovo nije zezanje. Znaš, čuli su, Job, naš prijatelj, nema ništa. A došli vide, ovo je katastrofa. I prvi 7 dana tišina. Koji blagoslov. Nažalost su progovorili po 7 dana i vidjet ćemo, znači, sledeće nedelje, tu mi ostanemo, vidjet ćemo, znači, Job, njegov, on počinje, i onda posle njihove priče, vidjet ćemo u kojem brzinom ćemo da idemo. Ja se nadam da, molit ću se, ali ne znam, da želim svaki stih da čitam. Znači, možda vidimo samo, ono, srž svog govora, da ne propustimo ništa, da razumemo i onda nadamo na zadnji deo gde Bog dolazi na scenu i obasjava srce Jobovo. Uglavnom, Bog zna tvoju granicu. Znaš, ne biti beshrabren. Nekad je teško, znaš, misliš da Bog je zakasnio, a Bog ne kasni. Znaš, Bog ne može zakasni. Ti možeš, ja mogu. U njegove prirode nije da kasni. Tako da, on zna tvoju granicu. I pre nego što trebaš da pukneš, znaš, bit će kraj svemu. Ajde se molim, Bože. Bože, hvala ti na tvoje reči. Bože, hvala što je naš život u tvojim rukama. I Bože, koja knjiga, da stvarno osoba koja te voli može da razume ove stvari. Osoba koja ne hoda s tom, ne može da proguta ovo nikako. Bože, ti jesi dobar. Bože, samo hvala ti na toj milosti da, Bože, znaš, tu gde jesmo, jeste prolazno. Bože, blago koje ostaje, jeste na nebu. Bože, stvari koje su večne. Bože, ja te molim da mi živimo tako život, da samo ne budemo, da nam ne bude prestiž, da nam ne bude bogatstvo, da nam ne bude popularnost, novac, šta god važnije, Bože, nego da nam ti budeš na prvo mesto, kao Jobu. I Bože, molim te da ne budemo kao Job, da ne završimo. Ti si sve koje se molimo, ne navedi nas u iskušenje, da štiti nas od zla. To te molim, Isuse. Daj nam mekana srca, Bože. Bože, strašno. Ali hvala ti što daješ nam. Hvala ti što znaš našu granicu, Isuse. Hvala ti tvoje ime. Amen.